Budite uz novi paparaco lutajuće kamere. Vidjet ćete lepa Fahreta na kraj sveta. Kad od muža naslediš apetit. Žika Milenković, instruktor za loše oblačenje. Svetozar Cvetković, kačketom protiv paparaca. Zoran Kesić, smehom protiv svih. Srđan Gojković Gile, o mukama Dare Bubamare. Bolje da ne saznam kakav je pravi električni orgazam. Obećavamo još jedno ludo i zabavno druženje. Budite uz novi paparaco, lutajuće kamere. Dobro nam došli u novi paparaco lutajuće kamere za koji vam trava nije potrebna da bi se osjećali prijatno i luckasto. Muke u stranu, uživajte i radujte se bre. E, prevod za gospođe, radujte se bre. Lepa kuća na kraj sveta, odlična za trošenje kućnog budžeta. Evo spiska koje je sve ovde navraćao, pa je red da se običaji poštuju i braća konobari ispoštuju. Ono kad padneš sa konja na magarca. Kako god, pored ovakve snajke, voleo bi glumiti konja. Ja, ja, ja. Ali i obučene do grkljana, naše lepotice su top. Ako se pojave njihove jače polovine, bit će nama top. Svaka kafana ima nešto svoje, ali najlepše su ove u etno fazonu. E, bila klasična ili etno, ja bih neku žestinu u grlo metno. Da napomenemo da se po najnovijim dokazima kraj sveta ne nalazi u kosmosu, nego u Vojvodini. A kad se na to pridodaju tamburice i alkohol, uz kraj sveta ide i kraj svim brigama. Rekli smo da nećemo sad o brigama, zato udrimo brigu na veselje. Momci, naštemajte se. A vi gosti, našljemajte se. Idemo! Ljubimo vam žicu. Srećom ne sviraju električne gitare, inače bi taj poljubac bio koban. Uživali bismo mi još, al posao ne sme da trpi. Nismo ovde došli da se zezamo, nego dočekamo našu prvu paparaco junakinju koja nam upravo stiže. Malo kasnije ćete vidjeti ko je to, samo da pređu sve ove prepreke koje nam velikodušno daju naši putari. Pored divnih prirodnih lepota, znate da se ne bismo uputili na kraj sveta tek tako. A u ovom predivnom primjerku iz porodice Mečaka sedi jedna mačka, jedna ali vredna. Ljubimica svih nacija i generacija, lepa Brena! Brena je poznata hedonitskinja, a na ovakvim mestima sigurno najviše uživaju. Jedino nam nije jasno što nije povela Bobu, bre. Ćuti, kad bi mu videli stomak, one ovce bi odmah zatražile azil za neku sigurniju destinaciju. Australija bi bila idealna. Sem ako Boba ne učestvuje u Australijan, apetit openuje. I posle kažu pasi život grozan. Kad bi mališa znao koga mazi, hvalio bi se lajajućim kolegama do kraja života. E, čuti bre, da odborimo tog avna TV-u, bar ovih pola sata bre. Iako nije pripadnica novih generacija, neke stvari je opšte prihvatila, kao što je neumorno selfiranje. Zamisli da je fiksni telefon imao kameru. Tada bi selfiranje bilo teže od rada na mešalici. Brenu muče tehnološke muke, tu su milozvučne tamburice da nam muke olakšaju bar na tren. Ovaj sad sigurno vredi mnogo je. Ako ništa, vredi pažnje Pink Pantera. A konferencije za štampu dosta iscrpljuju, pa se i ogladni. To možda ne vidimo na primjeru Aleksandra Vučića, ali što se Brene tiče, brže bolje je promenila destinaciju i približila se ribljoj čorbi. Pa znači isto ko Vučić.
Jedina razlika što ova riblja čorba ne sadrži Boru Đorđevića. I dobro je što ova ne peva Nemoj srećo, nemoj danas. Dobra je riba, ali nije najbolja. E, može da dođe u obzir neka ovakva vrsta. Kad je u pitanju tanjer, strada riba, a kad su u pitanju čizmice, stradaju krokodili, zmije i ostale domaće džunglaste životinje. Ako pevačice tako nastave, Tarza neće imati s kim da konj verzira. A ovaj prsten iz čuvene pesme, prsten i zlatni lanac, daće ti bobanac. Posle dobre klope, najgore je zavaliti se u krevet. Najbolje je malo se protegnuti, ali bar vrena ima noge za gledanje, koncentracija ometanje, a usput i za šetanje. Vrena vodi računa o svakom modnom detalju. A kao veliki stručnjaci za modu možemo samo reći, ala je najebo ovaj što je tačkice stavljao. I na kraju sveta se brine o ptičicama i one imaju svoj full pansion. Dok se vrapčići baškare, rode orlovi ostala krupna, vazdušna živina jure stambene kredite. A neke životinje, kao što su mečke, su baš evoluirale. Nekad su ih Romi vodili na vašare da džuskaju, a vidi ih danas prave gospođe. Kukolicni konj, nešta? Evo, Palma, molim te, jaši samo kamile, ako nastaviš sa konjima, pretvorit ćeš ih u one vilin konjice. Što bi rekla Ceca Ražnatović, ljudi, pa niste dobro napisali zadnje slovo. A mladi muzički naraštaj su imali divnu priliku da se malo fotkaju sa velikom beauty brenkom. Što je visoka skoro 2 metra, Brena je velika i po još mnogo čemu. Naprimer, po opraštanju, jer smo pročitali vest da se pomirila sa Vesnom Zmijanac. Njih dve su pravi primer kako se sve može kad se hoće. A druge dve, Ceca i Karleuša, su odreagovale na Vesa. Nismo zainteresovane za kurseve pomirenja. To je bilo kratko, ali slatko druženje sa lepom Brenom i veselim Vojvođanima. Sa samog kraja sveta vodimo vas do nekih mesta do kojih ste nas vi doveli. A gde i koga ste to od poznatih nahvatali sa svojim magičnim paparaco telefonima, vidjet ćete uskoro. Samo da ispratimo Brenu sa jednom prigodnom pesmom Srce lupa, lupa, lupa. Lepa Breno, pazi rupa! Neke je kraj sveta u Nemačkama, Australijama, Kanadama, a za nas verne Balkance, Vojvodina je pravi raj. Jeste raj, ali vošo, goodbye! Žika Milenković, instruktor za loše oblačenje. Svetozar Cvetković, kačketom protiv paparaca. Zoran Kesić, smehom protiv svih. Srđan Gojković Gile o mukama Dare Bubamare. Bolje da ne saznam kakav je pravi električni orgazam. A prvi vaš paparac uradak vezan je za jednog našeg vrsnog glumca. Koji će nam pokazati da li na našim šalterima može da se odglumi pribranost? Glavom, bradom i živcima na gotov, Goran Sultanović. Nakon više minutnog spremanja za ovaj junački poduhvat, najzad je skupio hrabrost da se suoči sa najstrašnijom nemani našega društva, šalterskim radnikom. Srećno, junače! Nadam se da ti neće isteći doživotna lična karta dok završiš. Sreće ovoj nesreći je što bar nije pauza. Pa kako se uzme, Bora već i u redu toliko će da pauzira u životu, kad izađe i Beograd na vodi će biti gotov. Ma kakvi, zna se ko ovde sme da besni, samo onaj s druge strane stakla. Da, onaj što bi mu nekoliko reči, ala lepi mića predo, zaštićen ko beli medo. Goran je uspeo da izdrži sve izazove ovog teškog posla zvanog zgubidanisanje i plaćanje poreza na budalu. Kad ovo preživiš, možeš i da mreš. Gorane, nismo mislili bukvalno. Ipak je bolje da se držiš pešački prelaza. To je bio narodni heroj, nosioc šalterske spomenice, Goran Sultanović, a došao je red da vidimo koga ste nam još ulovili od poznatih. Glumci su
su bili aktivni ovih dana na ulicama grada Beograda. A sada ćete videti jednu do sad neviđenu aktivnost čuvene Rade Đuričin. Kad se ukaže žena sa automobilom, muškarcima se ne diže ono što bi trebalo se diže, nego se diže uglavnom kosa. Rada će nam, nažalost, oni koji ne misle tako, potvrditi tu priču na više nego praktičan način. Reklo bi se da ćete uskoro imati školski primer kako se ne vozi školski. Na početku je sve delovalo okej, uz napomenu da pod početak ne podrazumevamo paljenje motora. A kad ga je upalila, momentalno su se upalile i sirene za opasnost. Natovci, vratite se, sve vam je oprošteno! Uz to što je isparkiravanje traje malkice kraće od prosječne turske serije, Rada se razume i ostale autoveštine. Da, na primjer, odlično se razume kako nepropisno parkirati kola. Pravi stručnjak. Sve se to može staviti na stranu jer se najbolje razume u čukanje. Prisustvujete Radinom performansu kako bi po njoj izgledao remake emisije Obraz uz obraz. Komšija, to ti je za ono što si glasno puštao Tarmi Ričmija. Sad znamo zašto je Čukarica dobila svoje ime. A po ovom znamo kako je i Bežanija dobila ime. Kad komši saopšte koliko je popravka, znaćemo i kako je Trošarina dobila ime. Da, to je bio kratak kurs Rade Đuričin, kako ne treba voziti, a sad sledi kurs kako se ugojiti 5 kila za 5 minuta. Kud god pošao svoje kući došao, pa tako i mi. Kafana je večita paparaco inspiracija, tu smo nalazili razna estradna čuda. Ali ovo čudo koje ćete uskoro videti je malo je reći za divljenje. A iluzionista koji će nam pokazati zašto su prasići i jagnjići u večitom strahu je čuveni menadžer Gane Pecikoza. Po zanimanju čovek... Da, posle ručka će biti čovek i po. Ustoji po zanimanju bosanac pa i menadžer, a u časovima crevnog uznemiravanja reciklator svega što grokće i mekeće. Prejela neko cugne ljutu, neko čavrlja s komšinicom, a Gane čita novine. Gane, kakve su nam novine? Više će ti biti od koristi kad završiš sa klopom i kad te pričera tamo gde i carevi piče peške, ko ošureni. I onda je sa čitanja novina prešao na čitanje opela za sve žrtve ovoga ručka. I opela, i audio, i folcike. A po obimu ovog tanjira i sadržaja onoga što je na njemu, apsolutno nam je jasno otkud mu prezime Pecikoza. Mada bi Pecigica odlično pristajala. S vremena na vreme ovoliku klopu treba dobro zaliti. Naravno, najbolji izbor domaća žestina, mada bolja bi mu za varenje bila sona kiselina. Tišina, ne ubijaj čoveku volju za samouništenje. Gane, ima li u tim novinama da si oborio Guinnessov rekord u smanjenju stočnog fonda Srbije? Ako nema, obavestit ćemo Igosa Guinnessa, samo da nas još malo podučiš kako se za 5 minuta od Twiggy postaje Miss Piggy. Ti koliko staje u njega, cisterne će pasti u bedake. I za 5 minuta sve je bilo na svom mestu. Klopa u stomaku, a novčanik u bedaku, jer je došlo vreme za plaćanje ove mesne planine. E, ljudi, nikako ga ne kandidujte za predsjednika mesne zajednice i tablo na kojoj to piše će da pojede. Svako zadovoljstvo se dobrano plaća, a za ovoliki obrok mora da će ga istresti iz gaća. Je obučen, dobro je. Tako to radi čuveni mesaž... ovaj menadžer Gane Pecikoza. Jeste, a malo kasnije na isto mesto susreli smo još jednog iskusnog kafanjerosa, Vlastu Velisavljevića. Za razliku od Ganeta, Vlasta voli i društvo živih bića, pa najviše voli da gustira hranu sa prijateljima. Sem što voli da priča uz jelo, Vlasta se drži i one da je zdravo žvakati jedan zalogaj više od 30 puta. Pa da proverimo.
A u stomatolog koji mu je pravio protezu će biti jako ponosan. Kao da je od čelika. Nedavno je napunio 93 godine, preživio je logor, rat, progon, Goli otok. Ej, čak ga i prva žena ostavila zbog tog Golog otoka. E, to se zove sreća u nesreći. Kažu da je Vlasta jedini preostali glumac koji je upoznao Nušića. A Mozarta i Beethovena se seća onako kroz maglu. Čuti u Bedačićevu palmu. A najgore je kad jedeš pa ti dođe ovako neko levo smetalo sa brdom tračeva i gluposti. Koliko Vlasta dugo žvaće, mislim da on ne stiže ništa drugo u životu da radi, pa ga nekad moraš prekinuti na silu da i proteza dobije puš pauzu. Ne dao Bog da mu proteza puši, to bi bilo vrlo nezgodno. Međutim, Vlasta ične Mariji šta ovaj govori, on svoj preživarski posao nastavlja da radi. Jeste, sve po sistemu, da ne bi požutele gaće, mora dosta da se žvaće. Gosan Smetalo ih je najzad napustio i putio se u gostinsku sobu za one koji kubure sa Bešikom. Vlasta inače nagrađen mnogim nagradama, a jedna od najdražih mu je, kako kaže, za životno delo Zlatni Ćuran. Primio ga je, a onda i njega žvako, žvako, žvako. Izjavio je da je dugo vozio bez dozvole, a da nije imao ni jednu saobraćajnu kaznu. Naši političari su to usavršili, oni vladaju bez škole i nemaju još ni jednu kaznu. Šta se smeješ, to baš i nije smešno. Ovo je baš rešio da im zgadi ručak. Najbolji dijetetičar. Iako i u ozbiljnim godinama i retko se pojavljuje, zanimanje obožavalaca za njegov lik i delo ne jenjava. I dalje mnogi požele da se fotografišu sa živom legendom. Majstori, kako je Vlasta krenuo, dajte njemu te fotke da vam sačuva za vaše čukun unučiće. Lepo je biti poznat, ali to mi da smara. Srećom, Vlasta i u ovim godinama to super podnosi i nikog ne odbija. Do duše, više bi sigurno volio da ga spopadaju neki iz Strahinjića bana, ali šta će, život je neko majka, a nekom tašta. Svoju dugovečnost Vlasta opisuje ovako: živ sam zato što radim. Crnogorcima se momentalno slošilo. Također kaže da je pravi život tek od 90. Mudar je čika Vlasta, zna s kim se najviše isplati družiti. Konobari i policajci na prvom mestu, ko se s njima združi može da prištedi za kredit u Švajcarcima. I da pretekne za neki Dubai, Havaji, kamioni, avioni, tramvaji. Još kad te konobari isprate ko kralja, ne možda ne valja. A račun? Pa bre, ako je konobar vernik, Bog će da mu plati. Je bila storija iz beogradskih kafana, a sad se selimo na jedno sasvim drugačije mesto. Žika Milenković, instruktor za loše oblačenje. Svetozar Cvetković, kačketom protiv paparaca. Zoran Kesić, smehom protiv svih. Srđan Gojković, Gile, o mukama Dare Bubamare. Bolje da ne saznam kakav je pravi električni orgazam. Na premijeri smo dokumentarnog filma o muzičkoj legendi Vladi Divljanu, koji nosi naziv Nebeska tema. Iako postoji čuveni film Kako je propao rock'n'roll, iako mnogi tvrde da rock'n'roll odavno pokojni, u ovoj slici se ne bi tako reklo. Možda je na aparatima, ali se ne da. Bez instruktora za rock'n'roll Žike Milenkovića ovako nešto ne možda prođe. Rockeri nikad nisu nešto marili za elegantnost, pa tako i Žika. Među rockerima nema mnogo sujete, bar kad je reč o Srđanu Gojkoviću, Giletu i Žici. Kad su njih dvojica u pitanju, ne stradaju živci samo vodica. A ovo je Zdenko Kolar, čuveni basista nekadašnjih idola, a posle i vozač tramvaja i još svašta nešto. Poreklo prezimena Kolar očito nije slučajno. Malo su omašili prevozno sredstvo, ali zaista ne bi bilo lepo da se preziva tramvajđija.
I o električnom orgazmu je napravljen dokumentarni film koji je ovih dana imao premijeru. A ovo je reditelj Mladen Matićević, glavni krivac za filmić o Vladi Divljanu, Nebeska tema. A sve mu je tema, samo mu ne spominjite žilet, onda lema. Emotivni susret sa Zdenkom Kolarom. Nakon progledavanja Esmeralde i pronalaženje sreće čuvene Kasandre, ovo je jedan od najemotivnijih. Za razliku od narodnjaka, rokeri su definitivno prešli na vodeni pogon. Lepo, uz Beograd imamo i rokere na vodi. Rokeri su nekad navlačili kožnjake, puštali kosu, vozili motore, ali i oni matore. Nekad punkeri postadoše šminkeri. Nema samo kod narodnjaka ovako lepih prizora, jel? Iako nije klasičan film, za Nebesku temu se tražila karta više. Eto dokaza da skandali nisu presudni za privlačenje publike. Zdenko je za Vladu Divljana rekao da je Proka pronalazač novog rokerskog talasa. A ako se tako posmatra, onda je Milica Palović je Proka pronalazač novog folkerskog talasa. I ona kad za talasa i Proki bi mozak stao je. Za razliku od mnogih, Gile se nikad nije prodao narodnjacima. Šteta, baš bi lepo zvučalo onako po narodnjački. Zlatni papagaj, zlatni papagaj. To, momentalno bi uginuo. Mladen Matićević i voditelj Miloš Milovanović kuju zlatan plan. Kako išmekerisati sve što se uteže? Ko se sve danas uteže, mislim da i plan nije baš toliko zlatan i pametan. Zdenka Kolara pamtimo kao veselog momčića sa zečijim zubićima. A onda je odrastao i zečije osobine su poprimile malo drugačiji karakter. Karakter je baš adekvatna reč za te zečije aktivnosti. Ove ruke na bas gitari čine čuda, a Zdenko važi za jednog od najboljih. Te za puko ko bas u ovom slučaju nema adekvatno utemeljenje. Žika je nekad pevao, život je nekad žut, nekad siv. Ali otkad su žuti pali slasti, crvena mu je omiljenija. Mada Satić nam otkriva da prva ljubav zaborava nema. Iako se za rok vezuju glavno muškarci, ima tu i lepih žena. Jeste, al džaba žena kad je ovoliko pokrivena. Vidim ja da si sljedeći na spisku za ostrel kod Talibana. Snaći se u ženskoj torbici, to je kao snaći se u Beogradu dok traju ove iskopine. Jeste bre, kao da smo u Rimu, a ne u Beogradu. Ali kad si uporan, može da se snađe. Pod uslovom da ne umreš pre toga. A ovo naprasno šminkanje je sigurno zbog baje koji u zrelim godinama mami uzdahe ženama. Glavom, bradom, kačketom i detetom, Svetozar Cvetković. Sve to divno, lepo, krasno, ali sa cipelkama je totalno omanuo. Moramo priznati da nas je ovolika gužva za jedan dokumentarac poprilično iznenadila. Za kulturu ipak ima nade. Sem ako i nju ne otkupi Željko Mitrović. A ovo je legenda naše kulturiška voditeljstva, veliki gospodin Dejan Đurović. Kad se samo setim kad je on sinhronizovao opstanak je. Da, sve je bilo lepo dok političari nisu krenuli da nam ga sinhronizuju. Nismo sigurni ko je simpatična dama, samo ćemo reći mrmjau! A tu je veliki roker po opredeljenju glumac Gordan Kičić, koji se u posljednje vreme proslavio ulogom Kaluđera. A onda su počeli da mu se sviđe i neki narodnjaci. Muškarci sa vodom, a ženske sa pivom. Evolucija je čudo, je. Rok dešavanja ne mogu da prođu bez čuvenog basiste Riblje čorbe, Miše Aleksića. On Šparta, a Bora je još uvek na oporavku od takozvanog bitingaškog gripa. Gordan Kičić je priznao, nikad nisam bio u vojsci, ali sam ispalio 300 metaka. Baš rešio da voli na paciju depruje.
Pivo je odlično za podizanje raspoloženja, a imamo i naučni dokaz. I to samo od jedne male flaše, a da je gajba, smejala bi se ko Zuza Mančiće. Da, za nju alkohol nije presudan za raspoloženje, dovoljno je lutkasta i bez njega. Kad imaš lepu ženu, rukama nikad ne dosadi da je gle. U Kičićevom slučaju to je već uslovni reflex. Sve je dobro dok je njegova, mislim, žena, ne ruka. A ovo je posljednji Mohikana što se tiče satire na nacionalnim frekvencijama, Zoran Kesić. Iako se stalno priča o tome kako će da leti sa tih frekvencija, Zoran se prkosno drži i bocka li bocka. A do kad će političari trpeti tu vrstu vakcinisanja će da vidimo. Kesić je svojevremeno izjavio da sve može da istrpi, ali da nikad ne bi tolerisao cenzuru u njegovoj emisiji. Optužuju ga stalno da je na strani žuto-plave opozicije, ali on uvek to oštro demantuje. To mu nekako polazi za rukom, ali za nogom teško. Nekad su se žene palile na mangupe, tabađe i šljokađije, a danas bolje prolaze ovi na vodenoj bazi. Voditeljka Nevena Mađarević je izjavila da nikad ne bi bila crnka. Srđan Dragović je avanzovao sa reditelja, prešao na tapkaroša. Čestitamo, sad ćeš najzad moći da živiš od filma. Može. Nemaš kad? Ne. I zahvaljujući najboljem tapkarošu Srđanu Dragoviću, ugleda smo svetlost pozornice Sava centra. I lepi Sava centar je lepo goreo od zali aplauza posvećenim velikom Vladi Divljanu. Sem što ga pale električni orgazmi, Gileta pale i dobri filmovi. I mi slično razmišljamo, samo što to sigurno nisu filmovi o Vladi Divljanu. Više su filmovi iz domaće kućne radinosti. Tu je i Momčilo Bajagić Bajaga. Njemu i Čoli godine ne mogu ništa. Grupa Idoli se brzo raspala, neki kao Zdenko i Vlada su ostali u muzici, a neki kao Srđan Šaper i Nebojša Krstić završiše s političarima. I došao je kraj našem lupetanju i još jednom druženju sa našim poznatim ličnostima. Ako ipak silno želite da nas ponovo čujete, vidite, zakazujemo vam date sljedeće nedelje u isto vrijeme i na istom mjestu.